Milica, koja je inače diplomirani pravnik, teško je podnela gubitak oca. Milica Jokanović, tragač iz Squisha Pottera, ostala je bez posla i sada živi od pomoći sa biroa, a njena priča privukla je pažnju čitavog regiona. Milica u jeku ove priče otkrila pojedine detalje svog života, međutim ono što mnogi ne znaju jeste da se pre nekoliko godina suočila sa porodičnom tragedijom kada je ostala bez oca. Milica, koja je inače diplomirani pravnik, teško je podnela gubitak oca. Otac je umro pre 7 godina, majci i meni je mnogo teško. Otac je bio jedan od najobrazovanijih ljudi koje sam srela u životu. Bio je profesor istorije i autor 3 objavljene i 1 neobjavljene knjige o privrednoj istoriji za koju majka i ja posthumno tražimo izdavač. Majka mi je velika podrška i u kvizu i u privatnom životu, rekla je Milica za medije jednom prilikom, iako o svom segmentu života nerado govori. Milica, poznata pod nadimkom princeza od znanja, krajem juna je podsjetimo dobila otkaz u firmi u kojoj je radila, proglašena je tehnološkim viškom. Iako poznaje i priznaje da je teško, nedavno je rekla i da veruje da dolaze bolji dani. Bilo mi je jako teško, ali teško su vremena, takve stvari se dešavaju svuda oko mene. Verujem da će doći srećniji dani, rekla je nedavno Milica za magazin Lena.